je što tražim ovde sad. Mesto gde smo sanjali do tad. Šta je to zbog čega vraćam se? Ko bez odgovora pitanje? Koraci što ne znaju za gde? Znaju zašto život što se pretvara u tren. Sada kad se opet srećemo, svojim pravom vraća se miris one nedelje. Tako stvarno postaje. Kasno je. Kasno je.